Dan posle priznanja da smo u sred energetskog kolapsa iz kojeg se nećemo izvući ni lako, ni brzo, ani jeftino, smenjena su četiri direktora EPS-a, a Milorad Grčić gostuje na Pinku. Kako je Mića razumeo odgovornost? Temeljno, naprednjački i razume se bezbednosno. A kako ministarka Mihajlović? Informer je optužuje da je pustila lažnu vest o smeni direktora. Uzgred, Transparentno Srbije podsjeća na činjenicu Grčić ne može da podnese ostavku na mesto vede direktora EPS-a jer mu je mandat istekao pre 4,5 godine. Može jednostavno da prestane da dolazi na posao, a vlada to konstatuje. Ali njemu ni na kraj pameti. Jasmina Dobrilović o mulju i odgovornosti koja se sa kopova izlila na televizije. Neće to nas. Ima još vremena. Ne moramo baš sad da sređujemo stvari. Tom logikom vodili su se odgovorni u lancu elektroprivrede, uprkos upozorenjima stručnjaka. Kad je struje nestalo, a blokovi iskočili i više se ništa nije moglo sakriti, bila je i vanredna sednica vlade. Kako je jutro posle, na Pinku, VD direktora objasnio svoju odgovornost. Odgovornost je isključivo moje. Ja sam generalni direktor EPS-a, VD direktor, i odgovornost je na meni. A ko je kriv, ko je napravio propust, to ćemo utvrditi u najkraćem mogućem roku. Danas nam je prioritet da vratimo sve blokove na mrežu. Dok ne vrati sve blokove na mesto, smenjuje krivce, saopšteno je iz EPS-a. Posle analize događaja, Grčić smenjuje izvršnog direktora za proizvodnju uglja, direktora proizvodnje uglja u Kolubari, izvršnog za proizvodnju energije i direktora proizvodnje energije u ogranku TENT. Iz saopštenja je jasno da će angažovati MUP i BIU, kako ne bi došlo do novih propusta i namernih grešaka. VD veruje da će za vikend svi blokovi biti na mreži. Sljedeći koraci su A4, posle A4, A5 i A6. Dakle, tako mora jedan po jedan. Zato smo i napravili tajming i rekli smo do vikenda, dakle do Svetog Nikole, sve mora bude na mreži. Biće da se Grčić uzda u Svetog Nikolu, da on nije peti u lancu, jer razumeli smo i da predsjednik Srbije očekuje njegovu ostavku. Povlačenje ili kako se već zove kad osim što radiš posao za koji nisi kompetentan, ni vlada te nije zakonski postavila na poziciju vršioca dužnosti, a mandat ti je već istekao pre 4,5 godine. Resorna ministarka veruje, lanac odgovornih je duži. Sistem je još uvek vrlo osetljiv, dakle mi jesmo još uvek u krizi, stvari nisu rešene. Dakle, kad ovo budemo rešili, onda ćemo i tekako lepo da vidimo ko je sve u lancu celom napravio propuste svih ovih godina. Ne može kao ministarka izbeći odgovornost da i ona ima udela u svemu tome. Naravno, ne očekuje niko od ministra da ona ide to da rešava operativno, ali očekujemo od ministra da izabere tim ljudi koji to prvo znaju, koji znaju da predvide i koji znaju da planiraju. E, nemoj zaplanirati optuživati neke druge ljude. To je deo tvoje ekipe, deo tvog tima, odnosno tvoj osnovni zadatak. Šta je osim opšteg mesta? Činjenice da nismo navikli da odgovorni preuzmu odgovornost, problem. Još uvek u tim velikim javnim preduzećima postoji jedan broj profesionalaca, rekao bi stare garde, po znaku navoda, ljudi koji znaju svoj posao. Ja moram da priznam da sam prilično zabrinut za neku sudbinu u nekom narednom periodu. Sve više profesionalce zamenjuju neke političke ličnosti. Ljudi jednostavno ne znaju šta je njihov posao i šta treba da radi. Zato primaju veliku platu i zato nam se desi ovo što nam se desi. A kako nam se desilo da najveću firmu u zemlji vodi bivši vlasnik pečenjare Fantazija? U Hercegovini ima jedna dobra narodna poslovica. Biće za mačka mnogo goveđa glava. E, mislim da se ovde to može primeniti na izbor rukovodstva Srbije i ja ne mogu da razumem da ljudi koji postave, znači čoveka koji se ne razume u te stvari, ali apsolutno se ne razume i uči u hodu, kako mogu da očekuju da im bude bolje? Jer taj čovek po prirodi stvari izabraće ekipu koja odgovara njemu. I ta neka ekipa i dalje uvozi struju za pare građana koji plaćaju i njihove visoke plate. I to nije sve. Srbija ima problem i u nedostatku kvalitetne strategije jer uporno odbija da uradi ono što je neminovno. U ovom slučaju to je termoenergetski sektor gde većina država odustaju od korišćenja lignita za energetske potrebe dok mi uporno to odbijamo. Naravno da to nije jednostavno, naravno da to nije jeftino. Srbija je u konstantnom kršenju sporazuma sa Međunarodnom energetskom zajednicom, ističe Kapor. To konkretno da kažemo, znači
liberalizaciju tržišta, oslobađanjem monopola, u konkretnom slučaju, u ovom slučaju, recimo, prirodnog gasa, gde imamo monopol jedne strane države, a i takođe u vezi EPS-a da imamo jednu kompaniju u vlasništvu države koja kontroliše, vertikalno kontroliše sve procese proizvodnje i distribucije. Najskuplja je energija ona koje nema. I dok su još neka mesta u zemlji i dalje bez struje, neke veličine moraju sijati. Kula u Beogradu na vodi šljašti. Valjda tako treba. Da se pošalje poruka da imamo struju, da se vidi u svakom delu grada. To koliko nas košta izgleda nije mnogo kad se ovako rasipnički ponašamo. A koliko pre dva dana pozvali su nas građane da trošimo racionalno. Jasmina Dobrilović, Newsmax Adria.